Tako, pogledaj vama da ti stikne. Slišam? Ne ima li ključka? Eto, da vidim kako ključ čor. Dobro. Idemo dalje, idemo dalje. Čekaj, batalaso. Aj, kao otvaraš kotlić. Čekaj malo. Šta? Riška. Čekaj da te slikam jednu, stani malo. Na mjesto se lepo i kao podigneš poklopac. Baci pogled vam. Odlično. Super da imamo žugi ovamo. Žugi dođi ovamo. Ček malo, pomeri noge. Imamo kako ključa čorbica. Aj žugi, kao mešaš nešto. Kao mešaš, da? Može. Odlično. Čekaj, Vukša, pomesi malo levo. Dobro. Dobro, stanite obojice jedan pored drugog, nema veze. Nas dva brata, ajde. Tako. Samo makni to drvo, žugi. Ne mora s drvetom, ajde. Okej. Čekaj, ja vam kada imam. Pogledaj jedan. Sra. Periška. Biće. Najbolji će da pobede uvek. Janče, ajde kao pravi šator. Bravo. Oj, otvoriš ti se vrata. Da imo. Ajmo, da imo. Ajde kao ove sređuju. E, nemoj da izbacujete to. Složite tamo unutra. U šator i vi bi da spavate. Da. Samo budite tu lepo. Eto. Naši su šator. Nisu svi moji, ali od mojih drugara. Čekaj da imamo ove. Da imamo, da imamo. Da li se to štopuje, da li se to... Pade, opa! Slabo održava ravnotežu, čovjek. Žugi, stani lepo kao gledaš tamo prema njima, okreni se. E, tako, i da se vidi skobalj na leđima, tako je. Odlično.